Дай ми средни. Može ovako. Mali budžet Irma. Džangrizava, iritantna, bezobrazna, umišljena, koristoljubiva, sebična. Jesi. Sebičan si zbog toga što si spremna da provedeš 7 meseci ovde, da sve tražiš, da sve zahtevaš. Sebičan si zato što 31 nedelju nemaš upaljač. Sebičan si zato što odeš u prodavnicu i zato što dobiješ mali budžet 1000 dinara i kupiš 3 pakle cigara i kupiš jednu palen. Pa zaboravio sam, ja sam prošle sedmice, prošle nedelje sam rekao ovako da ću o svima govoriti svoje mišljenje, za neke ću nešto zaboraviti, prosto ima vas toliko, postoje još ovaj... Mladište, ovo se nije desilo prošle sedmice, nego se desilo davno toga prije. Dobro, zaboravio sam, ja sam o tome i govorio. Tu me zaustavio kod vrata da mi čestitaš Uskrs i malo te ne si koketirao sa mnom, kao što si, na primjer... E, zato sam rekao da si umišljena, bravo. Volim što i prilikom mog prošlonedeljnog izlaganja i ovog govorim stvari u kojima se pronalazite, odnosno baš dajete onako šlag na tortu za sve ono što ja kažem. Tako da, eto, zbog toga si umišljena, nisi moram da me pitaš. Da bi se ogradio od onog što bi mogao od mene da ti sedi, ono što si svjestan da ja mogu da kažem. I zbog toga svega si prije toga pripremio teren da ti ja ne bi odgovorila. Na što da mi odgovorila? I to je istina. Evo, na primjer, ovo. Tako da, svako tvoje izlaganje, dosta stvari, ja slažem, ne kažem ja to, ali ti, s obzirom da ne provodiš sa mnom vrijeme i nisi svjesna neki drugi stvari i dešavanja, jer ja, kao što rekao, nisam navikla da me hvale ovdje i ne hvale me, nemam. I ne hvale me onaj ovdje, ali daleko mnogo bolje sam postupke imala nego drugi ljudi ovdje. U međuljudskim odnosima, u ljudima koji nisu zaslužili. Šta ću kad me nećete da pohvalite i pričate o meni sve najgore? Umišljena, ja sam tu da se branim. Rekao sam umišljena baš iz ovih razloga i kao što sam im prošli put naveo, jaka i stabilna žena. A šta si uradio, na primjer, na prošloj žurci, dao se mi, naravno. Evo više sad, dobro došlo. Šta sam uradio na prošloj žurci? Pričaj malo o meni, ajde. Na prošloj žurci si mi dao mali budžet i onda si kada nikog nema, došao da mi dodaš, ajmo reći, mislio si da je 200, ali to je 100 dinara bilo. Ja sam zahvalna na tome i svaki tvoje, kažem ti, tvoj postupak je jako proračunat ovdje, neka neko svi drugi misle što hoće, ali ja ću da ti prokomentarišem budžet, ja se ne ljutim. Sve ovo što si sada rekao, prošle sedmice si mogao da kažeš, jer se tu sve, ajmo reći to što ti misliš, se dešavalo prije toga, ovdje si mi prišao i rekao da si, nisi brecnula da hoćeš da komentarišeš, dobila bi srednji budžet i to si zaboravio, ali ja jebi ga, pamtim ko slon i mnogo mi je teško zajebati. Jao, zajebo sam se, jebo te. Opet ti nisam dao srednji budžet, je li moguće? Da, obećao sam. Obećao sam. Sad se ti vadiš opet na srednji budžet. Rekao si prošle sedmice da bi joj dao srednji dok nije upala u... U riječ da hoću da komentariš. Tako. To je istina. I slagao je. Tako da... Pusti. Vrlo moguće. To je bilo pijušica. Tač. Zela Marijana. Šta je uzela Marijana? Džedaro, srednji? Jedan kod sebe i... Dobio si ima. 1, 2, 3, 4 srednje. Kao što sam prošli put rekao za Mateju, evo i ove, iskoristio bi ovu priliku. Naravno, srednji budžet bi dobio Dino, kao i prošli put. Iskoristio bih ovu priliku da te pozdravim, da ti kažem da se držiš i da imaš pozdrav od svih zadrugara. I svi su uz tebe, eto, šta drugo da ti kažemo, brate. Tako da on bi dobio srednji, sigurno, a sada će srednji, kao što sam prošli put rekao, da dobiju osobe s kojima sam provodim već 2 godine ovdje. Osoba jedna sa kojom nisam imao ni jedan konflikt za 2 godine, Filip Car. Imali smo mi i rasprave. Dobro, ja prošle godine nisam bio neko ko će da se meša u druge teme, da komentariš i ostalo. Znaš i sam da sam te često ovdje i komentarisuju i sa strane. Nemam problem da ti kažem gdje smatram da grešiš. Kao što sam rekao za tebe da si
jako kontradiktoran, odnosno radiš neke stvari koje su dobre, a onda sve to odradiš, poklopiš sa onim lošim stvarima. Naveli smo te za jedan, ja sam naveo za, mislim da sam naveo za jednog od najduhovitijeg ovde, inteligentan, mudar, nisi pametan, zato što ne donosiš pametne odluke, inteligentan, mudar, duhovit, neko ko je, kao što sam rekao i prošli put, spreman i zaštitnički nastrojen prema osobama sa kojima je tada u odnosu. Ono što sam ti rekao i prošli put, šta ti zameram, je isto tvoja tvrdoglavost kada nećeš da razumeš nikog, kada nećeš da saslušaćeš, ali ne slušaš, samim tim si i nerazuman, za druge si razuman, da njih posavetuješ, ali kada se o tebi govori nerazuman. Rekao sam ti da sve smatraš kao napadom na tebe, ti kažeš da nije tako, moje viđenje sa strane je da je to tako. Evo, onim ludilim istinu. Ne trpiš ni ti kritiku, iako kažeš da trpiš. I smatram da si ti izuzetno nesiguran u mnogim stvarima, možda i u svojim odlukama, i životnim i ovim ovde, samim tim što preispituješ sve te svoje odluke i legneš u krevet i onda razmišljaš o svemu tome. Kao što smo svaki put rekli, darežljiv, nesebičan, ti nisi neko ko, nisi materijalista i šta znam, to bi bilo to. Hvala to ti. Kažem. Rekao sam ti, neću duže odgojen ovako, onako je ostalo. Milicu sam dao. Koji ima tu još? Vidimo. Četiri srednja. Četiri srednja. Gde je Fran? Hvala ti, Anđelo. Talentovan, drugačiji, atipičan, nekom totalno drugom svetu. Žao mi je što ove godine, mislim krivo mi je što ove godine ćutiš, zato što imaš mnogo da kažeš, imaš da kažeš nešto što mnogi od nas nisu ni rekli, zato što imaš neke drugačije poglede i na svet, i na muziku, i na odnose, i na sve ostalo. Hvala. Ono, ti pričaš o Franju, ja mislio, meni pogledu. I ti si isto odan i lojalan. Nisi neko ko... A srce? I nisi neko ko može sa svima da se druži, to mi se sviđa. Ne možeš sa svima, prosto ne želiš sa svima i spreman si da budeš sam sa sobom. Čak i da to tebi možda u tom trenutku ne donosi nikakvu korist, ali bit ćeš sam sa sobom. Ako ne smatraš da bilo ko pored tebe je na nekom nivou, odnosno možeš nešto da naučiš od te osobe, saznaš, posavetuješ se, družiš i ostalo. Tako da to mi sviđa što si socijalan si, ali si opet i asocijalan, da. Tako da smatram da to što si asocijalan, da je to i realnije nego da budeš mnogo nešto socijalan, druželjubiv i da možeš sa svima da se družiš. I stvar koja mi se ne dopada, ne mogu da kažem kao karakterna crta, moram da kažem ovako, je što si, ajde možemo da kažemo, znatiželjan. Ne da želiš, znaš sve o životu drugih ljudi, ali svaku situaciju moraš da vidiš prvi. Kad su frke, svađe i ostalo, tu si prvi da vidiš, prvi da pogledaš da se neko tuče, šta god da neko radi, ti si taj prvi koji će da bude tu, da izvidi situaciju i to je to. E, hvala ti puno, Anđela. Kad drugi ljudi pričaju, a ti nisi u priči. Ali ima nekog još tu u sobi? Ko je tu u sobi? Osmakčić. Samo on, a? Ne, okej. Nego rekao da nije neko, vidim imam tri srednja. Nije možda bebica, sva tu sam, Anđela. Ne znam, vidjet ćemo. Moguće ću...
Da, nema, znači bez bebica, a? Znači ti snimaš, a koliko nas ima? Bez bebica, bez. Bez, dobro. Nadamo se da je bebica među živima. Da, ti će se, ako nije... Srednji budžeti. Pregovori su u toku. Gledam da sam ovo da nekog ne preskočim od ovih ljudi s kojima sam dobar. Srednji budžeti, kao i prošli put, isto, eto. Drago mi je što otprilike, što su isti budžeti kao i negde prošle nedelje, da ne bude da nešto menjam, da ne bude da sam jednom bio zahvalan, a posle toga nisam. Govorio sam prošli put o vama, toliko toga sam rekao. Za tebe loša strana, što si, mislim, da li ispadaš, da li ne ispadaš, jesi lopov ove godine, pa jeste, neko ko krade, neko ko samim tim što krade, onda i laže, izvlači se i petlje i mulja, ali opet kažem, to su neke stvari koje si ti radio zato što si drugačije shvatio ovaj reality, zato što moje mišljenje da si ti to želeo da radiš zbog neke zajebancije. I da, na primjer, kada bi ušao od sljedeće godine, da ti fokus ne bi bio uopšte na tome. Tako da, eto, kao i za Luksa, što sam rekao, imaš i ti izlaganja koje mi se u nekim situacijama dopadaju. Gledaš malo nekako ono objektivnije, opširnije. Tako da, kao što sam ti prošli put rekao, ništa, nešto puno, ne provodimo toliko vremena zajedno, ali i ti si neko ko je zahvalan i ko je uljudan i ko ume da kaže i hvala i izvoli i da sluša nekog vrlo pažljivo, tako da imaš dosta kvaliteta koje, nažalost, nisi baš pokazao. Pa, ima vremena, pokazat ćeš još 30. Gruja, najgori tvoj, dao se tebi, najgori tvoj postupak, znaš i sam, to što si uradio. Ti si isto neko ko je zahvalan, ko nije iskompleksiran, ko će da potraži i savjet, ko će da prihvati da je, da kažem, ono, u bilo kojoj situaciji ispod nekog, da kažem, da li to bilo neko navođenje. Mislim da nisi sujetan, mislim da nisi sujetan i iskompleksiran čak ni u tome, ni u muzici. Mislim da si spreman da priznaš kada je neko bolje nešto odradio od tebe ili bolje od tebe, tako da nisi sujetan, nisi iskompleksiran, ali si izuzetno samoživ, sebičan, bezobziran i bezosećaj, odnosno bezosećaj, ne mogu ni da provalim toliko koliko zbog tvog hladnog ono lica i tvog hladnog govora, možda si i osjećajan, ali u tim trenucima u kojima si radio si bio izuzetno bezosećajan, bezobziran, samoživ i mislim da si generalno samoživ, mislim da si neko ko bi bio spreman isto negde kao i Dejan da raskrči svoj put i da živi samo po njegovim nekim pravilima i onom šta njemu odgovara i mislim da si u ljubavi sa Mimom izuzetno da sitničariš puno i da si ljubomoran jako. To si mi dao prvi prošli put rekao. Hvala ti i meni je drago što nisi pao pod uticaj mišljenja drugih ljudi što ste kritikovali prošli put kad je moj budžet u pitanju. Ma jok. Toliko. Ja tebi imam da zamerim samo taj odnos i sve to što si uradio, drugo nemam ništa da ti zamerim. Hvala ti. Majne Bruda. Zola. U malo grosje. Interesantan, harizmatičan, možemo reći, u ove godine ozbiljan zavodnik, realno, to ne možemo da osporimo, tako da vidi se da smo provodili vreme prošle godine. Šanis, zabavan, duhovit, interesantan, harizmatičan, takođe, ja krivo mi sad, nema vesu u Martinu. Ti si također proračunat i ti si taktičar
u mnogim situacijama, ali zato što si nepoverljiv si i prosto zbog toga. Zato to sam naveo bio i kod Dejana, da je taktičar, da je proračunan zbog stvari možda nekih koje je video ili koje su mu se desile. Tako da zbog takve stvari to mogu i da opravdam negde zato što te stvari nisu bile toliko dobre i naravno da kad se opečeš da vodiš računa sljedeći put o tome. Također si, kao što sam i ovdje za mnoge rekao, nešto najčešće govorim to zato što mi se uopšte ne dopadaju te karakteristike, a mnogi su ih ovdje pokazali i ti si samođiv i željan si da prilagodiš sve sebi, odnosno ne razmišljaš da lošim postupcima dovodiš u problem i sebe i znaš ono što je najbitnije, što uvijek pričamo bosu. Ne govorimo ovdje o ljubavi, govorimo o načinu trošenja novca jako teško zarađenih ovdje i ponavljanju istih tih grešaka i stvari. Tako da, eto, to je to. I, na primjer, za razliku od Cara gdje sam rekao da nije materijalista, mislim da ti jesi, odnosno da naravno da je svima nama bitan novac i svi smo i ovdje došli. Dobro, neko zbog popularnosti, neko zbog novca, ali svi u životu težimo nekom boljem životu, ali mislim da ti onako pretežno u glavi samo stvaranje novca po bilo koju cenu. Ne mislim na loš način, ali i kada imaš dovoljno, spreman si da praviš više, eto, na primjer, tom kockom, što mislim da dovodi do toga da si materijalista. Tako da, ali... Šta reći? Pa ništa, ja sam odustajem, evo, reći. Ću reći struci, evo, Irma. Aha. Rekli su mi da kad nešto ne znam u životu, pitam ženu sa dva prezimena, tako da će ima Irma Seiranić ili će da komentariš umjesto mene. I... Drugar si. Drug si, pravi si drug. Jebi ga. Možda odnosi tvoji i drugarstvo u kojima si bio nisu bila obostrano iskrena, odnosno 100%. Ovdje se nekad družimo s ljudima s kojima se napolju ne bismo družili, pa mislimo da je to pravo drugarstvo, kao što neki misle da su im prave ljubavi, a u stvari su samo navike i požuda. Isto tako mislim da si pravi drug svojim pravim drugarima i nekima sa kojima si odrastao i sa kojima si prošao mnogo toga. Eto, to je to. Hvala ti, nemam šta puno da kažem. Eto, jedino to materijalista mi je malo zapalo za uvo, što bi se reklo. Znam da te to... Da ti kažem iskreno, možda u nekim prethodnim svojim situacijama i postupcima i nekim stvarima koje su mi se dešavale u životu i nisam bio i zato sam se milion puta opekao. Čak i da budem u narednom periodu to, više volim da budem to nego da svaki put ja na kraju završim onako kako ne treba. Ali to ne bi povezao sa tim porokom koji si rekao, to je porok jednostavno koji me pratio dugo vremena i nadam se da u nekom narednom periodu ću što manje da imam tog u sebi. To sam baš Miljani govorio danas, znaš. Ja razumijem da i kada ona potigne temu novca, da si ti taj koji će da uzvrati. Ali i ti potigneš i ona će da uzvrati. Znači, obostrano ste u tome, ali eto, nekako mi je... Znaš kako, ja sam njoj rekao... Vrlo često sam to slušao i opet povezujem to sa tim, kažem ti da kada si ovdje zarađuješ novac, onda želiš napolju, toliko razmišljaš o novcu, da nisi razmišljao, na primjer, da ideš u smjeru da uložiš sav novac u muziku ili u opremu za DJ-a, nego si išao ka tom smjeru da postigneš, da zaradiš još više novca, da postigneš sve to što želiš na taj neki lakši način. Da, i moram da kažem, zaboravio sam da si lenj, vidi, to, da. Ne postoji osoba koja ja mislim da je lenja kao Zola u ovoj kući. Samo sam se htio nadovezati, to sam baš i danas s njom pričao. Znaš, dosta ljudi sebi dalo za pravo da ima takvo mišljenje vezano za mene, iako ja mislim da to nikad ni u jednom odnosu, ja iskreno mislim za sebe, da nisam pokazao da sam materijalista. Ali osoba sa kojom ja, ako provedem 3 godine i ako me tako karakteriše, onda ima svako pravo da me tako karakteriše na osnovu njenih tih stvari koje je izlagala za mene.
ali nema šta, to je tvoje mišljenje. Normalno, i to je to. Zato što da nije... Mislim možda... da sam u životu bio materijalist, evo reću prosto. Sigurno se ne bi doveo u situaciju da četvrti put budem A ovdje. A trošiti novac na poroke ne znači ne biti materijalist. Da, pa dobro, ali ne znači ni biti, ako ćemo realno. Razumiješ? Pa ne znači ne biti materijalista ako troši novac na poroke. Znaš, hoću ti reći... Ja mogu da trošim, mogu potrošim sav novac na garderobu, ali to ne znači da nisam materijalista, razumeš? Ali možeš i da prokockaš 2 milijuna, pa opet ne znači da si materijalista. Možda si ih zaradio... Više si budala, razumiješ? Više bi se okarakterisao da sam budala za te neke stvari nego materijalista, jer smatram da sam bio materijalista da bi mnogo drugačije prošao u životu, bar do sad, ali nema veće. Okej, to je to. Čedaro, šta imam tu još? Male. Sve mali budžeti, ja?